Izveštaj. Ne mogu da verujem šta čovjek piše. Pa ja sam njemu lepo rekao. Je li ovo 5 prsta? Jeste. Ali 2. Pa 2 mogu da budu 5? Ne može. Si mi ti sam rekao to, taj stečajni upravnik. Kad u izveštaju on stavio datum skupštine održavanja 22. Pa ti znači, ja tebi skrećem pažnju da promeniš datum. Na izveštaj koji ti već bio spremljen. Cela skupština gledala to. Ko je 5. ne može bude drugi. 22. nego 25. Ako ne mogu da verujem čak. Ti si već dobio izveštaj kakav treba ti izgleda. Kako sam ga ja skenirao i vidio, to je moj problem. Dobio si izveštaj da nasloviš baš na mene, da sam ja tehničar, poljoprivrednik, da ja tebi smetam, da ti ne možeš od mene. Kako si pravnik, ekonomist i nešto imaš ceo tim da ti ja smetam. Kako ti ja smetam? Poverio si ti smetam? Ja sam ispred poverioca. Uzmem ja izjavu od predsjednice skupštine. Potpiši ti meni. Jel zvao on tad i tad? Jeste. Jel si tad i tad pokušala da kažeš skupštinu? Jeste. Jesi ti tad i tad i dogovorili smo se, razmenili da to bude 25? Jeste. Jel bila skupština 25? Jeste. Kakav izveštaj 22? Nestade Branko Mijanas, ne čuje se više. Ja pošaljem, kad on, pošto ne znamo i dalje naš stečajni upravnik, ja pošaljem izveštaj za njegove 3 preliminarne nagrade. Odgovorim sudi, mi ne znamo da nam on stečajni upravnik. Što ne kažete? Kakva sramota? Kaži li, dođi vamo, o čemu se radi, dogovorim, šta radiš? Sam sudija daje izveštaj i šalje nama kako mi znamo situaciju u preduzeću jer smo mi radili sa Vladom Jurićem, pa kao to vam je to. Pa ako mi znamo, pa je posvetite malo nama pažnje bre ako znamo situaciju. A ja se beživi. Dođo smo, ja pošaljem izveštaj, u stvari ne mogu više da odbim. Nijednom stečajnom upravniku, nijednu platu nisam priznao. Da bi ti priznao, ne mogu da ti priznam na ime nekog izveštaja. Ko je taj? Šta je izveštaj? Izveštaj. Pa ti sa nama, sa odborom, mora da uskladiš plan rada, smernice što kažete vi. Pa na osnovu tog plana rada mi moramo da posmatramo tvoj rad. Pa kad posmatramo da posle toga kad treba taj kvartal da se završi, da dođemo da stanemo i sedemo pa kažemo sad da razmotrimo što smo promatrali. Pa kad sve to uradimo ti odobrimo primanje. Valjda to procedura. A za prvu skupštinu nisi ni vodio zapis. Nejašnje se vodi zapis. Šta sad ja sa onda radim? Ja ti dobri platu? Ja to ne odobravam. I ja lično i kao predsjednik odbora. I kao poverilac i kao god hoćeš. Sad prvo ste nam rekli jednu cifru 130.000 kad sam ga vidio. To ajde kaže neformalni razgovor. Na skupštini 160, sad je spalo 190. Peglate. Pa se nama opet treba da peglate. Naše pare peglate. Treba vratite to sve. Pa šta nam ostalo 200.000? Pa stečajni upravnik prvi traži novac, pogađa se malte da mu bude $1.000.000 dinara. Šta uradi s tih $1.000.000 dinara? Šta će be ti pogađati? Sad ću da vam ispričam i za pogađati. Sve će da čujete. Kad? Ponovo mi nemamo plan rada, niti usaglaša. Šta rade, kako rade, ali nemamo ni odgovor da nam stečajni upravnik. Kaže, Evri, ja sam vaš stečajni upravnik. Dobar dan. Postoji se protokol. Ako se kaje ko čovjek, treba pozvoniš na vrata, treba pozvoniš vrata. Se treba izuješ, treba se izuješ, treba uđeš u kuću. Normalno.
Mora kucaš, ako nema zvona. Čekaj, ima neki red. Kad? Ponovo, ja tražim normalno, pišem stečajnom sudiji, preispitivanje trošenja novca. Preispitivanje trošenja novca, namenski novac. Kako da vam odobri? Ne odobravam niko ništa. Sve dok se ne zna šta se radi, niko ništa ne treba ne odobri. Pojavi se, traži skupštinu. Ne znamo, dža skupština 21. Dža 22. Predsjednica skupštine ne zove. Kaže, da li će 21. da li će 22. 23. 24. Zovemo odbor, daj da vidimo neku tačka dnevnog reda. Organi postupka. Čekaj, pa nama glavni problem stečajna masa. Kakvi organi postupka? Posle tog stečaja. Čekaj mi da ubacimo 2-3 tačke da ne dolazi ljudi zabadavati. Čekaj, sazovemo odbor, ubacimo 5-6 tačke, tačka zadnja razna, ne može